Pripreme za novo prvenstvo Šumadijsko-Raške zone fudbaleri Bana počeli su 12. ovog meseca. Do sada su odradili 10 treninga, a odigrana je i jedna kontrolna utakmica. Iza nas je 11 određenih treninga, jedna odigrana utakmica. Igrali smo nedelju protiv Rasa, dobili 2-0. Što se tiče igračkog fonda, imamo 23 igrača trenutno u pogonu. Šta je najbitnije? Najbitnije da je kostur ekipe, ekipa od prošle godine ostala ista, da nas niko nije napustio. Od Novajlija moram da pomenem pre svega dva velika i sigurno krucijalna pojačanja u ovom trenutku za naš klub, a to su Dimitrije Tomović i Jovan Mihajlović. Verujem da ćemo sad ova dva igrača dobiti na pre svega stabilnosti, na sigurnosti, na efikasnosti, na prodornosti. Pored njih došli su i dva naša, da kažem, dečaka koji su bili prošle godine u Požegi, Stevan Pitić i Filip Čolović, koji će da poveći taj roster, jel, i fond igrača. To je što se tiče nekog igračkog kadra. Za sad što se tiče priprema samih i treninga određivanja mogu da budem zadovoljan pristupom, pre svega energijom, kako odrađuju to momci. Ono što Raščane očekuje već ovog vikenda je turnir na kojem će učestvovati pored domaćina i tri srpskoligaša. Predstoji nam taj turnir koji ćemo imati u subotu i nedelju, to jest 30. i 31. jula. Već tradicionalni turnir je Jedinstvo Surčin, Brodarac i Sloga Požega. Ekipe dobre, ekipe kvalitetne, srpsko-ligaške ekipe, ekipe koje su uvek u vrhu Srpske lige Zapada Požega i Srpska liga Beograd, Brodarac i Surčin uvek su u vrhu. Da vidimo u ovom trenutku otprilike gde smo u odnosu na njih. Početkom avgusta meseca fudbaleri Bana će put Zlatibora na sedmodnevne pripreme, gde će odigrati još nekoliko kontrolnih mečeva. Pre svega akcenat na odigravanju utakmica. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim i opštini i gradu na povećanju ovog budžeta, samim povećanjem budžeta i predsedniku normalno opštine. Na povećanju budžeta dobili smo mogućnost da odemo i na te pripreme. Ja bar koliko mislim i sećam se, a dobro se sećam, u poslednjih 10 godina Bane nije bio nigde na pripreme. Otvorila se ta mogućnost, naša uprava sa našim predsednikom je odmah odreagovala i eto, izašla je u susret da odradimo i te pripremne sedmodnevne na Zlatiboru. Odigraćemo i gore 4 kontrole utakmice. Vraćamo se ovde pred početak prvenstva, to će biti verovatno generalka, zakazali smo već sa Trepčom, tako da nam prestoji 7 utakmica, 7 dobrih, kvalitetnih utakmica. Za to nam treba i jedan veliki roster igrača da bi izdržali sve te utakmice i nadam se da ćemo ući u prvenstvo spremno. Generalnu proveru pred start sezone Bane će imati u susretu sa Trepčom iz Kosovske Mitrovice.